Najvažnije pojedinosti ove akcije bitne za čitav naš grad smo saznali od predstavnika za javnost ove specijalne vojne jedinice. Rien n'est confirmé encore. Et vous êtes venu ici? Nous sommes arrivés ici la semaine dernière. Ça fait plus d'une semaine. Ovdje su došli prošle nedelje, a ostaće ovdje kada voda bude, kada i budemo dobili dobre rezultate za vodu. Koliko god bude potrebno vremena, oni će ostati ovdje. Nous sommes ici dans le cadre du mécanisme européen parce que la Serbie était en difficulté suite à la catastrophe des inondations et nous avons répondu présent pour aider la Serbie. Došli smo ovdje zato što nas je Evropska unija poslala, zato što je Srbiju zadesila katastrofa, odnosno poplava. Opštinski čelnici Ninoslav Erić i Ilija Ponović su razgovarali sa francuskim humanitarcima kao i njihovim komandantom, francuskim kapetanom Thierryjem de Couvillom. Jedan lep dan u mjesecu junu. Povod je, možemo reći, lep, mada ono što je prethodilo nije bio lepo. A mogu da kažem da je lep, zato što je francusko-srpsko prijateljstvo mnogo, mnogo staro, što dokazuju ljudi iz ove, rekoše, militari ili ti vojne formacije koji su pomogli Ćupriji da preradi tehničku vodu u pijeću i da imamo dovoljne količine svoje pijeće vode u ovim trenucima. Gospodin Ninoslav Erić, kao prvi čovjek opštine Ćuprija, sumirat će ono što je ovdje pratio svakodnevno i podijeliti se nama. Mi smo dobili od Ministarstva zdravlja informaciju da postoji jedna formacija iz Francuske koja prerađuje tehničku vodu, pijaću vodu i u saradnji sa državnim sekretarom gospodinom Vekićem, koji je predložio da francuska služba dođe u Ćupriju i da nam prerađuje vodu, mi smo se odmah organizovali i stavili u funkciju da koristimo tehničku vodu kao pijaću vodu kroz sisteme koje francuska služba ima. Za razliku od drugih gradova koji možda nisu imali pomoć od ovakve službe, mi smo možda i nekim prioritetom dobili da francuska služba dođe u Ćupriju. Imali smo problema sa vodosnabdevanjem, nismo znali koliko će to dugačko da traje da bi imali zdravu i pijaću vodu da obezbedimo za naše sugrađane. Mi smo prihvatili normalno iz Ministarstva zdravlja pomoć francuske službe. Oni su ovdje već nekih 7 dana i oni će biti tu do petka. Sutra očekujemo pozitivne rezultate da može naša voda iz vodovoda da bude korisna i za piće i za kuvanje. Nakon toga oni su završili svoju misiju. Mi smo s jedne strane zadovoljni zato što smo dobili pomoć, neophodnu pomoć, a sa druge strane ja mislim da su i oni zadovoljni našim gostoprimstvom. 65.000 litara je kapacitet ovog postrojenja koji je pomogao Ćupriji i Ćupričanima u nevolji. Moderno opremljena laboratorija je ono što je osnov ovog sistema.